priča iz Venecije, evo ovde u Aranđelovcu i to u Jadranskoj ulici, šta sve život može da učini, pa evo i od jednog ekonomiste, izvanrednog fotografa, amatera do duše, ali zaista ekspresija koju je doneo na ovoj izložbi, na ovim slikama, je veoma upečatljiva, izvanredna. Zapravo to je priča iz Venecije u jednoj poseti, u jednom danu, ali zaista vidimo jako lepo ispričano. Odakle ljubav prema fotografiji i šta je ono što poručujete baš kroz ovu izložbu? Pa ljubav prema fotografiji je nastala tamo nekih 60. godina još prošlog veka. Nekada smo mi u osnovnoj školi imali nešto što se zvalo tehničko obrazovanje i na tom obrazovanju su bili i deo koji je se bavio fotografijom i zapravo ta nekakva magija kada stavite film u povećavajući aparat, osvetlite i stavite u razvijač, to je bilo nešto zaista što me prati, iako sada već digitalna tehnologija to ne poznaje, takav proces, ali je to ono što me je bilo zauvek vezalo za fotografiju. Život pod maskama, ono što se tih dana, tih festivalskih dana u Veneciji poručuje, je zapravo jedan realni život tog grada tih dana. Evo ga sada na ovim slikama, tu su naravno i maske, izabrali ste crno-beli izraz, pa možda malo sa te umetničke strane. Pa zapravo ja kada sam odlazio tamo, ja sam bio prvi jedini put i nikad više verovatno neću ići, zapravo sam znao jedino šta neću. A nisam hteo da pravim, da kažem, portrete maski i da one budu u koloru. Naprotiv, ja sam baš želeo da zavirim iza njih, da pokušam da vidim šta zapravo one skrivaju ili pričaju, ali skriveno opet na neki način. Koliko su na vas ostavile utisak maske na ovim prilježnim učesnicima, vidimo, vrlo su involvirani u ono što žive? Pa, ako vidite, ovde je praktično reč o nekoj vrsti kontrasta. S jedne strane imate glambur, a s druge strane imate neku vrstu siromaštva ili bede ili potpuno odsutnosti, da kažem, bilo je kakve želje ili nešto, a s druge strane puno života i punog nekog dinamičkog, nekako koji zapravo je možda više prazan nego onaj drugi život. Šta fotografišete u Somboru, šta u Srbiji? Pa ovde sam ja predsednik fotokluba u Somboru i naša delatnost je dosta vezana za druge i teme i za druga mesta i za druge klubove. Mi jako puno sarađujemo, razmenjujemo izložbe, razmenjujemo iskustva. Pre par godina smo radili jednu unikatnu izložbu gde smo dva dana bili u domu za stare u Apatinu i slikali ono sve što se dešava. To je otprilike Venecija u domu za penzionere, otprilike jedan takav pristup je bio i naravno ta je izložba, pošto je obišla nekoliko gradova u Vojvodini, ona je završila kao trajna izložba u samom domu za penzionere. Koliko je inspiracija Šumadija? Nažalost, ovde sam bio samo jedan put u jednoj koloniji gde sam bio pozvan baš od udruženja likovnih umetnika i ostale su neke impresije, ostali su neki negativi koje verovatno čekaju da budu ponovo otkriveni, jer to neko sazrevanje pogleda na ono što sam snimio ponekad traje po nekoliko godina i onda kada pogledam one snimke, onda se iznenadim, pa ja to nisam video onda prvi put kad sam gledao, nego tek posle 5 godina mi se čini da je ovo zapravo jako dobra fotografija koju sam i prošli kad sam prethodni put gledao, zapravo preskočio kao nešto što možda nije bilo vredno pažnje. Tako da imam nekoliko stotina fotografija baš Aranđelovca i nadam se da ću u neko vreme, ne znam kada, imati jednu izložbu i sa tom temom. Od negativa do pozitiva, dakle, Udruženje likovnih umetnika Aranđelovca u saradnji sa Fotosavezom Srbije u Maloj galeriji u Jadranskoj do 12. juna, izložba fotografija.